U narednim minutima govorimo o kadrovima svakodnevice. To je nova knjiga književnice Nataše Panić sa kojom ja razgovaram u narednim minutima. O ovoj knjizi njena koleginica Elizabeta Georgijev kaže da je knjiga koja se ne čita u jednom dahu, već je neophodno zaustaviti se i razmisliti posle svakog pročitanog kadra. Kakvi su to kadrovi svakodnevice među ovim koricama, reći će nam dakle moja sagovornica Nataša Panić. Nataša, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Kakav je sadržaj među koricama ove knjige? Hvala na pozivu. Pa kao i što sam naslov kaže, to su male sličice iz života ili ti u podnaslavu mali esej o životu. Ja sam jednostavno trenutke koji nam boje život zapisala u ovoj knjizi i mislila sam, hajde, to će biti neka meni proza za podsjetnik, međutim, kao i sve moje knjige, naišlo je na interesovanje izdavača, naravno i čitaoca, i drago mi je da je eto i ta knjiga zaorala jednu brazdu i da će ostaviti trag u onome što ja stvaram, a možda i širi. Rekao ste te trenutke iz života koje živimo svakodnevno i koliko je to sada izazovno kada treba da ih zapišete? Veoma je izazovno jer razmišljajući, možda i to razlog što je ova knjiga nastala, razmišljam zašto nam vreme tako brzo prolazi i mislim da su tome kriva sredstva informisanja, zato što u jednom danu, pa čak u jednom trenutku, toliko nam je informacija dostupno da mi na kraju ne znamo gde smo, šta smo pročitali i čuli, ali to kratko traje. Ali će knjiga ostati i dalje da živi i žalosno je što neki pokušavaju da joj umanje vrednost, da štampaju elektronske knjige. Ovakva vrsta knjige živeće i bit će svima nama podsjetnik na vreme koje smo živeli, koje je naše, a možda i nije toliko koliko mi smatramo i mislimo da jeste. Da li je ova knjiga samim tim što je čuvar tih nekih životnih trenutaka i čuvar tih nekih životnih vrednosti na koje ne treba nikada da zaboravimo? Upravo tako. Nije uzalud rečena ona misao da sreću čine male stvari. To su ti trenuci od kojima nam je satkan život. To su ljudi koje srećemo, sa kojima se mimoilazimo i koji na neki način boje naš život. I zato sam se i eto latila pera i napisala i ovu knjigu, kao i mnoge do sada koje govore o životu, o istinitim trenucima, mada kažu da je književnost najveća laž koja nas obmanjuje i čini srećnim, ali ja se trudim da u mojim knjigama ima što manje toga. Pomenuli ste sada životne trenutke i ljude. Možemo da kažemo da su ovo zapravo i priče o ljudima jednog vremena i odnosa među ljudima? Upravo tako, jer sam, hajde da kažem, razmišljala glasno, zapisala neke susrete, neke iskustva. Evo, prva priča je o mom duhovniku koga sam srela na groblju i o deci romskog porekla koja su mu tražila 20 dinara. On je nosio kesu puno hrane, vraćao se sa nekog parastosa i dao im je sve, da bi na kraju dečak došao i rekao: čičko pope, mnogo si nam dao, evo i vama po jedna banana. I to mi je tako bilo simpatično, jer sam se našla pred kapijama groblja, bila sam krenula na jednu sahranu, koliko malo nas deli od tuge i od radosti, od života i od smrti. Da, ove kratke priče nam zapravo, evo i iz ovog sada vašeg odgovora možemo da zaključimo, podsjećaju, ali nas i negde podstiču da se još jednom zapitamo oko nekih stvari kroz ovakve primere. Pa ja kažem, uvek imam preko 30 naslova i kažem, ja pišem da bi nešto naučila, pišem da bi se čuvala od zaborava jedno vreme, jedan kraj iz koga sam ponikla i naravno i grad u kome živim, jer roman pre ove knjige koja je izašao, Žena sa dlanovima od sunca, upravo govori o ovom prostoru i o vremenu koje, kažem, eto, neumitno teče, mi odlazimo zajedno sa njim. Da.
Pomenuo ste sada roman koji je izašao početkom ove godine, odnosno u martu, aprilu ili tokom leta je bila promocija, ali ovi zapravo Kadrovi svakodnevice su vaša peta knjiga ove godine. Peta knjiga ove godine i do kraja godine se nadam, ili tamo za sajam u Pirotu, da će izaći još tri. Jedna je evidentna, ja radim i, eto, pišem i dečje naslove kao što se zna i volim da sarađujem sa školom Sveti Sava. Nekako je to moja škola, da kažem, to su mi išla i deca i unuci, unuke, i imam fantastičnu saradnju ne samo sa tom školom i sa drugim školama, i to će biti druga dečja knjiga koja će izaći u saradnju sa njima. Problem je tehničke prirode, jer to ima i bilo je puno problema u školi, a ja čekam da se dogodi trenutak i iskreno da vam kažem, toj knjizi se raduje veoma, jer znam koliko se deca raduju takvim knjigama i takvim susretima. A koliko je teško danas pisati za decu? Vama inspiracija očigledno ne nedostaje, inspiracija vam je zavičaj, ali taj segment pisanja za decu čini se da je danas posebno izazovan, jer deca, činjenice, danas drugačije odrastaju u drugačijem vremenu nego što su generacije pre, pa i 10 i pre 20 godina. Toliko napreduje tehnologija danas da su deca, uglavnom se stiče utisak, okrenuta više tome. A meni nije teško zato što sam pod broj 1 sačuvala dete u sebi, volim da se radujem, veoma sam radoznala, na sreću, eto, moja deca i bratovljeva deca su bila pod mojim patronatom, da kažem, dok su odrastali, sada su to moje unuke i unuci, tako da imam fantastičnu saradnju sa decom, jer ako umete da im se približite, ako vam deca veruju, uopšte nije teško pisati za njih. Odgovorno jeste, jer su oni neumitni kritičari, oni uvek kažu ono što misle, ali ja se radujem zajedno sa njima kad se raduju knjigama i radujem se što deca i tekako čitaju, samo neko treba da im knjigu odnese na noge i da ih uputi u taj svet. Da, deca su svakako najiskrenija publika, rekao smo malo čas vama, inspiracije ne nedostaje, peta knjiga ove godine i negde simbolika u broju pet, jer ste dobili do sada i pet nagrada tokom 2023. Upravo tako. Ja se dugi niz godina vrlo retko prijavljujem na književnim manifestacijama i smatram da, hajde, oni koji su negde ili na početku ili što možda i nije u redu, jer ipak je to merilo onoga što stvarate. Tako da sam ove godine dobila, Galerija Penkov u Nišu je imala raspisan konkurs za najlepšu pesmu o slikaru i njegovom stvaralaštvu. Ja sam tu dobila prvu nagradu, jedna predivna slika koja me jako čini srećnom. Zatim sam na Sinđelićevo-Čegarskim vatrama dobila, takođe, ušla sam u knjigu i našla se na manifestaciji, kao i na Miljkovićevim danima, takođe u Nišu, ali sam i na festivalu, ja se tome veoma radujem, Preobražansko pojanje, koju takođe Niš ima, to je pisanje na dijalektu, dobila sam treću nagradu za prozu, prošle godine sam dobila drugu, tako da to je moja treća nagrada na tom festivalu po zbiru godina u kojima učestvujem, i zadnja nagrada, nadam se da nije zadnja jer se očekujem rezultate još od dva konkursa, je u Leskovcu. Oni imaju isto manifestaciju na dijalektu, u ritmu dijalekta, i pozivaju 10 najboljih autora, pesma je u pitanju Život, i ja sam se i prošle godine i ove godine našla među najboljima, tako da 25. ovog meseca odlazim u Leskovac, od 200 autora, skoro 200, 198 valjda, 10 najboljih pozivaju na manifestaciju, dodeljuju jednu novčanu nagradu, ostale su u knjigama, ali nisu bitne nagrade, bitno je kad neko kaže da to što radite vredi, i onda to je moj, da kažem, vetar u krila, da i dalje aktivno pišem i stvaram. Da, to svakako potvrđuju koliko vredi ove nagrade. Pomenuste sada i dijalekat Staroplaninće, čitamo i dalje, to je još nešto što je izašlo tokom ove godine. Kadrove svakodnevice izdala je Narodna biblioteka Detko Petrov iz Dimitrovgrada, Staroplaninće, Muzej Ponišavlja, Ženu sa dlanovima od sunca, Narodna biblioteka Pirot. Međutim, vaše knjige izdaju izdavači van Pirota. I kakav je taj život pisca kada se radi o izdavačkoj delatnosti?
Ne znam, meni se knjige događaju, iskreno, ja na to pitanje nikad možda i ne dam pravi odgovor, jer ponekad budem i ja zbunjena kad me neko pozove i onda se pitam, ili dođu ljudi, evo događa mi se da preko leta dođu ljudi iz dijaspore i otkupe sve što imam, ne pitaju koliko košta, mada iskreno da vam kažem, evo ja sam izdavač iz Beograda koji mi je ponudio da pišem romane i to je priznata izdavačka kuća, da potpišem ugovor sa njima, ja nisam pristala jer mene kroz taj svet književnosti ne vodi materijalno, već duhovno i ako sam ponikla iz kraja gde su sada ostala 9 staroplaninskih sela prazna i čak i više jer je, ja pišem i o ljudima iz srednjeg visoka, govorim o gornjem visoku, i ako sam ja jedini autor koji je na takav način ponikao u tom kraju, ako sednem i razmislim, znači da je to i neki dug i jednostavno ja moram da sledim taj put, kao i što sam, eto, o tome smo govorili, ali vredno je pomena, napisala knjigu koja je prodavana za renoviranje crkve na Staroj planini. Crkva je fresko pisana 1640 i neke, bez krova je, a povela me ideja da je crkva se našla u ruinama u vreme mojih predaka, dedova, babi i roditelja, zato što je bilo takvo vreme, takva politika, i jednostavno po meni mislim da smo mi njihova deca, generacije koje treba da vratimo njihov dug, pa hajde da kažem i da skinemo jednu vrstu greha. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i književnost pronađe put, recite. Izvini, nisam rekla da je promocija kadrova svakodnevice 30. u Dimitrovgradu. Dakle, pratit ćemo i to, dakle, 30. novembra kadrovi svakodnevice u Dimitrovgradu, i mogli ste da zaključite vi kroz ovaj razgovor sa Natašom Panjić da književnost uvek i svuda pronađe put i pronađe uvek, svako delo ima svoju publiku. Ono što večeras očekuje ljubitelje umetnosti ovde u galeriji Čedomir Krstić, gde smo Nataša i ja razgovarali, jeste 41. godišnja izložba dela članova Udruženja likovnih umetnika amatera Pirgo Sart. Večeras će ovde biti otvorena postavka sa delima 27 slikara i umetnika iz Pirota.